koliko na otkar? 4 ili 5? 5 vanje. Moj 96? Da, ali aha. Bravo. Bravo. Preko se nije bio. Gurnuo ga s leđa. Matere mu. Pa da, pa gurnuo ga s leđa. Pa ko je mene strah? Šta misliš zašto ja? Ide ti Robi. Evo ti ga, evo ti ga. Ovo je raspad sada. Da, pa Bog. To dvojica veliki. Ali bez faula, oni imaju 4. 4 imamo mi na. Lijeva ruka, šta je desna?